Žena kad ćuti, zapitaj čoveče samoga sebe, zašto ćuti žena kraj tebe? Ćutanje nikada dobro nije, ono je majka misterije. Žena kad ćuti, nešto krije. Zapitaj sebe zašto je tako i šta je to krenulo naopako. Da sedi kraj tebe, a nije tu. Žena što pratila te je u dobru i zlu. Tišina više od reči govori. U njoj su sva pitanja i svi odgovori. Možda je saznala za ono drugo, pa ti tišinom krije tugu. Zapitaj sebe, šta je to nešto i šta to ona krije vešto. Možda je izgubiš za život ceo, a da to nisi hteo ni smeo. I da li je vredno sa grehom srasti i sve izgubiš za malo strasti. Ženu što daje ti srce na dlanu, možeš da izgubiš u jednom danu. Kad njenom dušom bol zavlada, ona odlazi jednom za svagda. Čoveče, moraš sigurno znati, nikad ti oproštaj neće dati.